Sanja, vi ste drugi put u žiriju, nikad nije kasno. Recite mi, koje je vaše viđenje, ako možete da mi napravite neku paralelu između Zvezda Granda i Nikad nije kasno? Šta vam se više sviđa i u čemu je najveća razlika? Pa ono što je suština obe emisije jeste emocija i to je ono što ih je i negde pozicioniralo da budu među, ako ne i najgledanija, jesu sigurno muzički programi i muzički show programi na našim prostorima i šire, ali kao što i sama reč kaže, nikad nije kasno. Dakle, kandidati koji ovde dolaze imaju neku, u pozitivnom smislu, kada kažem, patinu. Imaju neku sudbinu, imaju već neki deo života proživljen, imaju iskustva i oni to i tekako umeju da prenesu kroz pesmu, svojim glasom, na žiri i na publiku. I to je ono što je definitivno suština i srž ove emisije. Dakle, dobiti šansu u tim godinama, iskoristiti je, ispričati nam priču kroz 2-3 minuta, mislim da je to stvarno nešto spektakularno. A da li smatrate da takmičari iz emisije Nikad nije kasno mogu da se prijave za Zvezde Granda i da mogu da se takmiče sa ostalima, sasvim da kažemo korektno? Naravno da mogu, ja bih čak baš njih i uvrstila u ovu grupu u kojoj oni sami i pripadaju. Zapravo nije to takmičenje radi takmičenje, pitanje je šta posle. Dakle, ovo su ljudi s kojima mentori rade u Zvezdama Granda. To su mladi ljudi koji su nadahnuti, kojima treba pomoć. Imaju ambiciju, imaju potencijal, ali im stvarno treba nečija pomoć da u tome uspeju i mislim da je to odlično što ih sada usmeravaju njihovi mentori, pronalaze im put. Kakve će im karijere biti i da li će napraviti, naravno da tu mnogo faktora utiče. A što se tiče kandidata u okviru ove emisije Nikad nije kasno, mislim da oni nekada mogu možda čak i da daju savet mentorima. Zapravo njihovo iskustvo, talenat, upravo govori u prilog tome da oni znaju gde su i šta su, samo im se možda kockice kroz život nisu poklopile i nisu možda tamo gde zaslužuju. Što ne znači da narod i svet ne može da ih čuje, da ih vidi i opet pod nekom možda ludom srećom naprave opet neku karijeru. Nije isključeno to nikada. Kada ste u Zvezdama Granda, vi ste voditelji, nekako se podrazumeva da budete objektivni, ali da li imate onako krišem nekog favorita i nekog za koga navijate, tako mi mislim? Trudim se da budem objektivna, ali sam živ čovjek i zaista u nekim trenucima i mene poplavi emocija i ne želim više to da uopšte držim pod kontrolom kako je to možda bilo u prethodnih nekoliko sezona, zato što smatram da treba da se pomerim. Osjećam se kao kod kuće kada sam tu, možda neću znati ko je pobednik, ali sigurno svojim srcem mogu da odlučim šta mi prija i šta ne i verujem da onda kao i publika reaguje. Tako da mislim da je to skroz u redu da ja nekad dam neki mali minimalni sud, ja uspem da provučem kome se svidi, svidi kome ne, ali to je stvarno jače od mene. Da li imate nekog pobednika Zvezda Granda koji je bio vaš favorit od samog starta i za koga ste navijali svim srcem? Pa to sam više puta govorila, da smo nekako svi osetili Mirzu koji je prvi put došao, pokazao šta zna i nije spuštao lestvicu iz kruga u krug. Dakle, on zapravo nikada nije kiksnuo i tu je sve bilo na njegovoj strani da će to biti uspeha, ali opet pod znakom pitanja šta će narod reći. A opet ako se nama dopao, kao nekoj prosečnoj publici, ili malo iznad proseka, zašto se onda ne bi i drugim ljudima dopalo, tako da je Mirza stvarno imao spoj svega i bio je taj, on je stvarno bio taj. Za sam kraj novogodišnje želje i ono što želite u 2021. godini? Da se grlimo, da viđemo meni dragi ljude non stop u narednoj godini. Toliko sam svih željna, tako je sve ovo uticalo da nam socijalni život postane ozbiljno deprimirujuć, bukvalno depresivan kako god i ja želim, dakle, da imamo mnogo više zagrljaja, sreće, osmeha i bliskih ljudi pored nas. Ona je najbolja.